Meni je jedan novinar napolju rekao, novinar nije, niko od ovih što su ovdje, rekao kako ne veruje uopšte u ovu priču celu i da ste vas dvoje sve to isfolirali i da ti njemu još uvijek radiš PR za stranice, tamo mogu poslije neke življenja, dok je on bio ovdje i varao te slugu, kao da je to sve marketing. Napad ima grupa, cipel mi za to dogovoreno. Kaže Milena da ima preko 50.000 ljudi, hvala. Ljudi misle da ovo je dogovoreno. Ja mogu da razumijem da se njih dvoje dogovorili, a kako ja? Ne, kao vas dvoje. A kako mi možemo da nakonimo nju da se zaljubi u njega? Nebitno je da ste se dogovorili da on napravi nešto ovdje bilo marketing. Ne ovoga, ali da to znate ljudi. Njih dvoje se kuckali. Da sam da ti znam. Pa plesali su. Dobro, tad, ali kuckali se pre nego što ušli. Ali samo za realiti, da. I mama je rekla, pred ulazak pazi šta radiš, ne smiješ da se zaljubiš ovo ženu čovjeka. Rekla Anabela. E, pa onda su se oni svi dogovorili, ja to ništa nisam znala. Priča je da ste se tu sloba dogovorili, samo to, ne zadovoljno. Ja se nisam sigurno dogovorila, možda neko drugi se dogovorio, ali ja to nisam se dogovorila. Ja sam znala za taj ples i ovdje sam saznala za poruke nakon plesa, nakon svadbe. Dobro stigla kuća, tako nešto je bilo napisano. A znala sam za kuckanje pre ulazka jer sam bila u tom trenutku kada ona zapretila, bili smo u kolima ove. Kada oni mi pisaju i to, kao ulaziš ti, ulazim i ja i to.